Maša Baja Rocks. Baja koji maša. Koji mašta. Oh shit, evo su. Što će sad biti? Be! Brate, mili. Koje rituale je? Lauda. Ona je tamo isto vezana, ne da, da im pomognemo nekako. A, tu dole moramo. Nismo mi mogli njima da pomognemo nikako, jer iz vode ne mogu da... ovaj pucam. E, požuri malo. Sad je pitanje gde moram, da li gore, da li i dalje dole. Brate, ništa se ne vidi. Ili da mi ovde moramo. Nadam se. Nisam odavno igrao, brate, igrao se mi dosta teško pada da je igram. Da, mi smo ovde na pravom mestu. Štromfovi, brate! Ovo kao neka predstraža, brate, mili. Da mi je da znam gde su. Ne smem da izlazim, brate. Izgleda ovo dosta veliko. Sušalajn Winja Dvarsharš. Nu Sušalajn Jartan Draubam. U, brate, mili, koliko ih je. A nije to sada toliko puno. A, imao sam bombe što ih nisam koristio, nema veze. What the fuck, kako te nisam pogodio? Shit, dolazi vamo. Dobro da ga ubio. Slušajte, toliko sporo igram, brate, ali igru da ovo neće biti lako ovde. Ako se ne štekamo. Neka beast uradi to. Ajde, ustavi bre. Još jednog imamo. Jebote, ali je jak je. Ne verujem. U Bože. Ajde, ustaj. Ne verujem koliko je jak, brate mili. Bože. Okopljen je, brate mili. E, ovo okočilo uzimam, ali ne mogu. Znam šta imaš ti. Nemoj da mi kažeš da ima još jedan ovde. Brate, ovo nije burn, okej, mi moramo da zapalimo ovde. Okej, izgleda, nismo sami, ima tu još jedan, ali gde? Tu je negde u ovim pravcu. Evo ga. E, uhvati ga. Što nećeš?
Oba ću sam bombu na njega. Mada nisam trebao, ajde, nema veze. Nije teo da ga uhvati, zašto god. A idemo prvo njih da oslobodimo. Kako dobro ovo izgleda, je svaki čas za igru. Ne znam zašto su toliko ljudi rekli na početku, what the fuck, ko je ovo igra, šta je bre, ovo neko sranje. Igra je fenomenalna, brate. Svi koji su rekli da ovo sranje od igre lažu. Igra je fenomenalna. Znam da nema puške, ali ebeš puške, brate, mislim, igra je super. Kako ovdje da ulazim, da, znam. Prvo ćemo njih osloboditi. A da li mogu i ovdje zapaliti? Mogu. Ko? Šta ima ovdje, brate? Ono neka pečina. A zašto oni ne idu, brate, da oslobode ostale ljude? Ovo nema ništa. E, mani me da prolazi, pazi ga. Zaglavio me. Vegi tamo! A znam da moram da zapalim ovdje nešto, ali prvo hoću da pokupim ovdje sve što mogu. I da ugasim ovu vatru, da ne izgubim ovo sranje. Klap. A dobro, ali šta sad da mi moram da zapalim ovdje? Wow, onka neka arena, brate mili, izgleda. Daj mi kopje, daj mi ovo. Okej, ovo gori. Ovo je kao neka arena, paziti o. U stvari ne, brate, ne znam da li je to arena. Zašto ovo ne mogu da zapalim? Ipak gori, okej. Pa da, brate, ovo je kao neka arena bila, nice. Mislim, ono, ludo napravljeno, svaki čas za ideje. Okej, to je to. Šta sad još da zapalim? Ne znam da ću ovdje gori. E pa jbg sad. What the fuck, odakle vi? Koji smo divljaci, e. E, vučketinu, ajde dođi vamo. Mislim ovo, dođi vamo ovako. Šta da zapalim još ovdje, nemam pojma. Ono tamo gore možda zapalimo. Sve što je od drveta mi možda zapalimo. E, ovo možda zapalimo. Ovo smo zapalili. Ja se nadam da ću ovdje gori, brate. Pa begaj odavde, viš da gori, majkovo. E, nemoj da zaglaviš, molim te, ovdje negdje sad. Hajde, idi, bori se malo tamo. Jebate, ste vidjeli ovoga što radi? Ludilo. Okej, izgleda moramo još nešto da zapalimo, možemo ono tamo da zapalimo. Sviđa mi se igra, ili ovo možda zapalimo. Sviđa mi se igra, brate, stvarno je super napravljena. Uopšte ne moram toliko dugo da držim, ono se zapali sama. Ajde. A brate, de goliš. Okej, ide vatra tamo. Nice. Ali izgleda neće to biti dovoljno. Moraš mi još nešto da zapalim ovdje. Hajmo ono gore da zapalimo. Ja mislim da će to biti ono dovoljno.
Da, interesantne su misije, znam sad da kontam zašto nisu teli ljudi da gledaju ove sporedne misije, ali ipak ima i dobre sporedne misije, ono, ono, brate, predstavžu i ono voli, brate. Teške su, brate, predstavžu ovde, dosta su teške, zezate. E, ovo je glupo, ovo je stvarno glupo, brate, ali ne gubi health. Voliš vatru, a? Da, ne, kaže, vrti glavog, ne. E, brate, nemoj da goriš. E, uspjeli smo, leave the camp. Ok, nice, let's go. Ajmo prvo njih da pljačkamo, da pokupimo sve te strele što smo potrošili. U stvari, mi nismo ni potrošili strele, nego skoplje. Smo ih ubijali. Ali eto, malo da pokupimo, koliko toliko. A evo ga ovaj, brate, što je poginuo. A, to je ovaj most, okej, od tamo smo mi došli, nice. Ništa, prijatelji, idemo. Begamo odavde. A, isto online. Ko je, bre, to? Brate, mili, ali me opali lik. Kao me opali like. Winja, du hesti. Tja, moro. Tu an lachen ti. Ajo. Mus hesti. Izgleda da nas bace u tu neku arenu. Ili? Ube mi! Kisi lachwe, por he, hilts. Mi smo najjači. Orosom hrekti uehsi. Ajoj, ono tamo gori, brat. Ovo nije arena, ovo je pakao. A, vidi, vidi. I nema plana da nas ubije. Hoće da radi, da radimo za nju. Ali on neće, naravno. Tod, venjove, ahtor! Oh, shit! Šta sad? Ou, brate! Nešto dolazi ovde ili šta? Šta moram da radim? U šta je ovo što treperi toliko ovo? Moram da ih ubijemo kontam, ali brate, ova vatra... Gde ste bre? Okej, nemam ništa da radim, brate, mogu da ronim negde. Ne vidim, mogu, ajde leči se. Okej, ipak smo mogli da pobegnemo, brate, ja sam mislim da moram da se borim tamo. Pa da, piše, brate, leave the camp. Evo ga moj. Moj mali tigar. Gde da pobegne sad? Okej, gore nas čeka družina. Evo su. Okej, gde ste? Gde ste? Gde je ova riba, brate? Njega smo mi ubili od ozdole. Nemo ću da samo ovaj ostao. The fuck? Kako bre? E, ovo su neke tragovi. Gde vode ovamo?
Ah, di di zeppa, io. Vedo un idiota. Čo, nisam mogu da gubim, ne verujem. U dupe sam ti zabao spir. Imaš da gineš kad ti neko zabode spir u dupe. Okej. Okay. Zdravi smo. Ali gde moramo? Leave the camp. Ok, samo to moram. Ja sam da ih ubio. Hajde nešto skočim u vodu. Kako da pobegnemo od ovde? Hajde da vidimo nešto gde nam je sledeća misija, inače. Nemamo sledeću misiju. Moramo prvo da pobegnemo. Ništa je da pobegnemo ovuda. Da, baš ovde smo i hteli da idemo. Nadam se da neće niko da nas uhvati sad opet. Ono malo pre nisam znao da moramo da ronimo, ja sam mislio da moram da se borim sa njima, ono protiv njih, oni što, ono, mislim da će da bace neke spirove na mene, ono moram da izbjegavam da se borim, ono, protiv njih. Ali ono, ja sam opet komplikovano razmišljao. E, prijatelji, morat ću da napravim časki cut, samo da počne igra. Nadam se da nešto zbranim da katujem. Brate, pazi ovo. Šamanac. Kvarpati. Sušelhajndi, Winja Selvajta. Zato što je izgoreo. Šaju Gvaršta. Šađan. Sushalhain's watcher. Some winja who hinaja. Battery. Hasta. Sustugistar. Charda hapur. Battery. Winja si dahis na damsha daha. Udanasu. Samprasti. Battery widam. Okay, betali nam je vajda. Taj glavni negativac koga moram da ubijemo ovde. A ono mu je bila čerka. A ona je kao ukrala, pokupila ove venđe. Ove naše ljude da napravi neki... Ponov, brate, neki temple, ovaj, neki, ovaj, kak se kaže. Neki grad, valjda, ili šta ti ja znam. Patanis Fury. Ili da smo skoro pri kraju ili moguće, ne znam, ne znam šta imamo ovde. Evo ga novi lik, Fire Scramber Fort. Ja mislim da ćemo njega učiti kako da pravimo vatre, eksplozive i tako, nisam siguran. Vidjet ćemo. Brate, koliko je daleko, šta imamo ovde u kampu, jel mi ovde nešto možda radimo? Ajde prvo da prihvatimo sve. Gde smo, dajmo prvo skillove. Imamo jedan skill, jedan kao ni jedan, craft 2 bait. Neću, brate, šta je ovo? Dva skill, receive less damage from animal attack. E, ovo nije loše. Hajmo da uzimamo.